Moram svoj utisak da saopštim i na početku razgovora sa vama. Znate ono kad vi treneri kažete igračima uđite da uživate. Imam utisak da je prvo poluvreme bilo pravo uživanje i za vaše igrače, za vas, ali i za nas gore. Pa dobro, jeste. Mislim, dogovorili smo se da uđemo maksimalnu utakmicu, da ne dozvolimo sebi uopšte bilo kakvo opuštanje i da damo onako svoj neki maksimum, da probamo da od početka se nametnemo i da što pre dođemo u vojstvo. Znamo da ukoliko damo na vreme gol, da će sve dalje da se otvara i da ukoliko tako ne bude, da će to da podiže ekipu Cara. Tako da kažem, momci su to shvatili ozbiljno, ušli smo maksimalno jako, bilo je lepih šansi i akcija, lepih golova. Malo smo napravili i izmena da bi neki igrače koji su nam pod kartonima da slučajno ne bi dobili i ne bi imali neku pauzu za sledeće kolo. Tako da kažem, onako jedna uspela utakmica. Drugo poluvreme smo malo i mi onako stali, ali generalno treba biti zadovoljan sa ova tri boda i ništa, nastavljamo dalje. Sad ću vam udeliti kompliment. Ja gledam vaše treninge, razgovaram sa vama, znam vašu filozofiju fudbala i rekao bih da je prvo poluvreme bilo javni čas iz toga. Dobar, tačan pas, lopte iz dubine, bočni napadi, povratne lopte nazad. Tako da baš smo videli elemente u igri na kojima vi insistirate i rekao bih da sad protivnik je bio tako kakav je, to je njihov problem, ali rekao bih da ste crtali, a oni igrali. Pa dobro, mislim, drago mi je kad neko prepozna te stvari. Ovo je vaš rukopis. Koje mi treniramo, u principu, znači nama trenerima je valjda cilj da ekipa... A ja zato dolazim na treninge, da gledam šta radite. Da prikazuje, da prikazuje na terenu ono što se trenira. Znači, to je, mislim, neka onako osnovna stvar. Naravno, rezultat je uvek bitan i to je u fudbalu i u svakom sportu najvažnije i to se na kraju uvek potpisuje, ali ja sam rekao milion puta, meni je uvek bitno i kako se dolazi do tog rezultata. Znači, nije samo rezultat kao rezultat sam, nego da kroz neku igru prepoznatljivu našu i po čemu će klub koji ja treniram i koji želim da tako igra, da tako i deluje na terenu. Tako da, kažem, hvala na komplementima, drago mi što ste to videli i plod za eto takve neke igre su i ovakve lepe akcije i golovi. Momci kažu još da je naš teren svuda, bilo bi drugačije. Četiri finala predstoje, prvo će, rekao bih, biti najteže, neka se igra ovako, pa kako bude? Jeste, Popovac, ekipa koja je uz nas i u Dubočicu sigurno najkvalitetnija u ligi. Idemo tamo da se izmerimo, što kažu, da se isprsimo, da pokažemo da smo pravi. Samo na tim utakmicama se i pokazuje da li si ono ili jesi ili nisi, što kažu. Znači, svaka sledeća je nama najvažnija. Prva je budućnost i sačuvali ste ekipu. Da ćemo da pružimo ono što je do nas i da probamo da ostvarimo i tamo dobro rezultat. Srećno, vidimo se. Hvala.